Dođo, trakte. Dođo sam došao da vidim da sam uva s vama. Znam. To sam uzao od ministara, Karenca, pokojim. I na komate s vama. Kao dođem uve u kući, ona gadetova žena, ona Milka. Bar bi si je i znao. Ona umra. Kaže, znaš ti, kaže, što ti umru ujet. Koju je govo. Nisam znao. Ne, biram i do čeje sakrana. A kako ona je veri, ona je blesavi mila da čuo ovoce, kak je ovoce, ovo je sakranjen. Samo ne voli da mu ideš ti u kuću. Da ga vidiš. A bio bolesan i umro. Taj dan, kad sam ga pitao, kad ću te roo, jer ti, kak ima ljudi, Mičo, budale. A to mi pusti ujak, a pusti i familija. Kafe. I tako. Nemoš ti da kažeš da jedan je dobro divore. Oni gore karanti, znam. Ti, divljaci. Nemoš da kažeš jedan da je dobar. Oni gore. Da je bio dobar. Ti ga je bio dobar čovjek? Majka. Bio lukav je kao mačka. E! Znao si na Irala ti. Pokojni? Da, on je bio. I onaj mu sin, onaj mađi. Džuda. Džuda. E, oni dva. A ovo drugo. Se. I onaj Duda bio dobar. Znao li? Ovdje. Dudu, Krnca. No. E, on je bio. Nije ni on je bio dobar, samo je bio malo ljut. A ovdje drugo i ona je bio dobar buvaka, bolero. On ima kuću u Krušacu. U Lazaretu. Tamo je na kraj. On je u Lazaretu. U Lazaretu u milici. A i u nas. Da. Znači da nju našao moj bata i odvejemo je u Kruševac. Odvejemo u Kruševac. A žena mu Crnogorka. Em lepa, em dobra. Crnogorka. Kako se znaš onaj stariji? Gođa. Gođa. I on je dobar. On je Užic. E. On je Užica, magore. E, on je dobar, samo je malo počutlav. Ovo je tri, Bog da li ti. A bolo je mnogo, mnogo bilo. Bolo. Ode njom Kručevac i ću ga potražiti. On je delo jako mnogo, ovo super. On je ne pojdu, jedno da sam ga našao. Pito noga, pito noga, pito noga i... I jedan za toga našao bolu. I tako. A sad sam tebe bi mogao da ga nađeš od kuća. Izgradio se. Izgradio se kuće. Gdje ti da daju ome me? Dino si, no. Ono je umrebao. Bravo je, kad se ženiš, ne znam ja. On je dolazio pred ovom ovom komunikiju. Znaš? Gdje su vrati Mikić? Da.
Malo sam prisluškivala razgovor, to je više dosin monolog.